I pozdrav ljudi, evo nas ponovno Mihajlov Vlog kanal. Danas ćemo igrati agar.io. Sutra će biti onaj skup, kao što sam rekao, to je druženje od 2 sata popodne. Da, i Minecraft preživljavanja će biti 2 puta u nedelji, tako da nadam se će vam se to svidjeti, pošto ja nemam baš vremena da snimam svaki dan, ali nema veze, tako da možda snimam više klipova na dan i stavim, na primjer, 2, šta ja znam, tako. I onda, hajde da krenemo mi da igramo agar.io. Malo koči. Malo je teže na telefonu se igra nego na kompjuteru, ali nema veze. Idemo jedemo sad ove male kružiće, bi još malo više porasli. I ja ću tu malo i da ćutim, pošto ne znam šta sad da pričam dok igram agar.io, pošto hoću malo se skoncentrišem. Opa, pojela me nasa. Dakle, izletila mi nešto random, sad ću to da ugasim. Tako. Ajde. Imamo sljedeću rundu. Nema više ovih kružića, gdje su nestali svi. Evo naš. Pojede me neko. Da odmah me pojedu. Ali dobro, nisam baš nešto u ovoj igri, tako da nećete valjda da mi zamerate. I planiram da kupim novu opremu za snimanje. Prvo zvučnik i mikrofon dobar. Da bi mogu ja dobro da čujem kad nešto igram ili da vi mene dobro čujete. I možda kupim neku bolju kameru. Ne možda, nego sigurno, ali pitanje je vremena kada. I sigurno ću raditi unboxing. I tako, znači, sve ukupno u nedeljom bi trebalo bude po 4 gameplaya. Tako bi trebalo u cijeloj nedelji. I nadam se će vam se to svidjeti. Tako da, ja sam tako odlučio i tako će da bude. Ako imate bolje raspored, napišite u komentarima šta ja znam. Ne znam tačno kojim ću danima šta da izbacujem, tako da ne mogu ništa da garantujem. Pa ja se sad trenutno zovem Mihajlov Vlog YouTube, a trebao sam, svaki put kad snimam ja stavim YouTube, kad ne snimam stavim samo Mihajlo. To je sve ukupno Mihajlo YouTube. Mihajlov Vlog YouTube se zovemo kad snimam, a kad ne snimam zovem se Mihajlo samo. A pošto sad snimam, onda se zove Mihajlov Vlog YouTube. Ovaj klip bi trebao da bude nekih 5 minuta, pošto nemam baš živaca, vidite već krenuli da koči. I nema šanse da budem prvi. Opa, ajde. Da, ovako, ajde. Beži, okej. Već sam pojela, da vidimo ovako koje smo mjesto. Bravo, Mihajlo. Čim sam ušao, odmah su me pojeli. Ajde, izaći. Ovako. Mi smo sad 90. mjesto. Verujete li vi ili ne, 90. smo mjesto. Tačno 81. Sad smo malo porasli. Ako se pitate gdje se to vidi, u gornjem desnom uglu. Valjda znate. Da, i svaki 3. dan bi trebalo da izlazi Minecraft preživljavanje. Tako da mislim da bi to bilo dobro. I
nisam mogu baš kvalitetan klip da snimim juče. A sad će biti malo kvalitetniji klipovi kad se uvežbam ovako da snimam. Već snimam 5 minuta, ajme na 6 minuta. Sad kad umrem, u stvari tad ću i da prekinem snimanje. Nismo baš nešto bili veliki u posljednje vrijeme sad. Malo će vamo. Ajde. Ona me neće tako brzo ubiti. Tačnije pojesti. A Gario bi trebao da izlazi jednom nedeljno. Ako ne uspijem da igram FIFA-u, onda će biti 2 puta nedeljno. Znači, planirao sam i FIFA 15 Ultimate Team da igram, pošto ja već imam na tabletu, ali treba mi program za snimanje, ne mogu se bakćam pa mi je lakše ovako da snimim, ali bit će i to kasnije. Ovo je za početak ovako. Kasnije će biti bolja oprema i sve bolje. Pojao me srce. Znači, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Ako vam se svideo, lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!